umjesto da šetate, došli ste ovdje, znači da delimo neke zajedničke senzacije, zajedničke interesovanje. Mesta poput Zlatibora inspirišu definitivno, pogotovo nas koji se bavimo nekim likovnim kreativnim radom, skulpturom i tako dalje, pobuđuje senzibilitet, tako je bilo i ovaj put. Nas, troje umetnika, sarađujemo već drugi niz godina, jer osim što umetnik mora biti zdrav, mora i da razmenjuje ideje i energiju sa drugim umetnicima, jer niko samom sebi nije dovoljno u tom kreativnom procesu. Naš rad se prožima, izlagali smo mnogo puta zajedno. Veliko nam je zadovoljstvo i čast da u ovako lijepom gradu, u ovoj vašoj predivnoj galeriji, imamo šansu da pokažemo neke od svojih novih radova, naša razmišljenja, lirike koje se izražavamo, koristili smo različite medije, nismo se dogovarali ko će šta izlagati, kada smo dogovorili jedno potpuno spontano druženje i izlaganje. Vidjet ćete i sami da je po tehnikama, i po temama, i tematski, i bilo kako. Ovdje se radi o tri različita autora. Od nas troje, Marija je daleko najiskusnija, sa daleko najvećim brojem izložba obrađenih radova i tako dalje, sa posebnom lirikom, posebnim načinom izražavanja. I ona je umetnica čim se radovima vraćate. Ja obožavam njene skulpture, zato što mi se i u snu javljaju. Nikada ih se nisam dovoljno nagledao, svaki put nešto novo otkrijem i ta njena poetika i jednostavnost u izražavanju zapravo je za mene ideal. Je možda malo više komplikovano svojim radom vidjeti kako su ove forme polimorfne i različite, razigrane i tako dalje. Marija pojednostavi stvari na najjednostavniji način, prenese i najdublje emocije, i najbolju, najfiniju tehniku. Ali, on je pravi veteran u tome, to je veliko zadovoljstvo i čast, ja mogu zajedno sa njom da radim. Tanja je naše veliko otkriće, svih nas isto, našeg umetničkog sveta. Nema nas novo u Srbiji, mi se svi družimo, svi se poznajemo međusobno. Svi mi volimo njene akvarele. Mi smo to među nama klasifikovali kao neki urbani impresionizam, pa da se o tome istoričnoj umjetnosti je ovo mogli da diskutuje još dugo i tako dalje. To su laki potezi, razvučeni tonovi, ali koji sebi sadrže kompletnu poruku mesta i emocije koje to mesto izaziva u svima nama. Imam čitavu jednu malu kolekciju poklonjenih, a nešto malo i kupljenih radova od moje koleginice Tanje i vrlo ljubomome ih negujem, držam ih na lepo mesto zato što me jako inspirišu. Neću vas dugo zadržavati, lep dan treba još prošetati, ali zaista se iskreno zahvaljamo zato što je ovo jedna divna publika danas ovdje, koja također inspiriše lepo mesto, lep svet oko nas, lepa galerija, pa za jednog umetnika, a mislim da veće sreće i ne može biti. Zahvaljujemo od srca.